ustaj. Šta? Hej, pa prava sam i rođi ja. Šta? Ja, jer imam nov trač. Šta reče Greko kada da mi rođi ja. Dok letim iznad sveta uši dobro načudim tad. U nesvest baš ćeš ti kad čuješ hit šta otkrih ja sad. U močvari znaš, kad pesmu sam pevala znaš. Kad ono sam wow, čika wow, čika wow. Sve se sećam. Tih dana već, ko beše on vas bluzicom kosati lik. Je princ. Jeste princ, nabacio je da želi. Znaš kada ljudi liče skroz na pinine i rižom svi sine gađaju golube, ne me to brine da li golub gine, al svaki golub se uvi svine. Miro. Ko ćeš me slušati jednom srežani rođi ja. Brže daj. Sinu ćeš šta kako kreni rođi ja. Okej, sad čuji krak, slušaj rak. Još od pranja je krenulo sve, preko lovca što vodi su pse. Po dvoru se priča da tvoj zgodni princ Erik uskoro ženit će se. Šta? Iš neko što ne zna je svet, da naprasno izobro je. Ko? Ko kokoške sok, da postoje mala što prokova tebre. Da, moguće sve, zamisli čar, da za brakarija interesantna je vreme za rižu i frak i za kako se kaže? Sa usnama pritisak, lak, ma nemam ih ja, ali imam kljun, da bih mogla obrazati dam cmok. Ma, ne verujem. Ej, strašno si tiha. O da, pa šta sad? Ajmo! A kakva je mi rođija? Oblači se, dete. Mirina mi rođija. Imamo još mnogo pozladu sutra. Mi rođija, Mirina, O, daj, samo nek je kraj. Ajmo, pa stiže, sad tu je nov trač. Šta reče